U vreme kad su se pesme šerovale preko Bluetootha, hit među tinejdžerima u školama bila je pesma Nekad niko. Mnogi tada nisu ni znali ime pevačice ni kako ona izgleda. Ovo je priča o Ani Mašulović, devojci koja je predugo čekala da izađe iz senke. Nekad niko, čekam dan da svane, okrećem se sve isto. Meni izgleda to što sam toliko dugo na sceni, a tek sam sad snimila spot. Šalim se, mene izdvaja, pa ne znam, svi kažu da me izdvaja možda ta boja glasa, autentičan glas, eto. Većina me ljudi po tome prepoznaje, obično je to ono što prokomentarišu i meni je baš drago zbog toga. Ja sam Ana Mašulović, bavim se pevanjem već mnogo godina. Neki me znaju iz grupe Elitnih odreda. Ana Mašulović je ime koje je na srpskoj sceni prisutno duže od decenije. Veliki rap hitovi u jednom trenutku su bili nezamislivi bez njenog autentičnog glasa. Tada je snimila mnoge pesme sa Elitnim odredima i Cvijom. Svako večer, svakog dana, samo Julijana. Svako večer, svakog... Saradnja sa Elitnim odredima je počela slučajno. Desila se spontano nekako, mi smo se zapravo družili u startu. Drugarica me odvela u studio amaterski u tom trenutku i tako smo nekako se spojili i nastale su pesme spontano skroz i tako. Pa smo počeli da radimo, samo što nekome je to bio posao, nekome je bilo druženje i tako. Pesma Nikad niko, uz koju su mnoge devojčice lečile slomljena srca, predstavlja Aninu ličnu kartu. Malo ko zna da se pesma zapravo uopšte ne zove tako. Ništa više je prvi naziv pesme, a ostala je Nekad niko, jer neko je izbacio pesmu na YouTube, to je zapravo demo snimak. Ta pesma nikad nije snimljena, to je demo snimak. Jednom sam ušla u studio, otpevala pesmu i to je bilo to. I neko je hteo da izbaci, da malo napravi lošu neku priču, međutim nisu uspeli. Imala je pesma 2 miliona u tom trenutku kada nismo imali nikakav ni marketing ni ništa i ostade Nekad niko i meni se dopada taj naziv. Pesmu Nekad niko je pisao Relja Popović iz Elitnih odreda, isto tako je nastala slučajno. Sedeli smo u studiju, ja sam želela nešto da snimim i onda je on rekao imam ja nešto što bi moglo tebi da bude interesantno, tako da on je napisao teksta i muziku je 90% radio, ja sam malo pomogla pošto nisam mogla baš da u nekim trenucima shvatim šta je hteo tu da otpevam, pa sam tako malo modifikovala i nastade pesma Nekad niko. Pesma je snimljena u amaterskom studiju i to neću nikad zaboraviti u Kaluđerici. Kažem, to je nekako studio koji nastao iz ljubavi. Društvo se skupilo i želeli su da stvore nešto sami, tako su se družili i zaista je nastajala magija iz tog studija. Nisu uslovi bili nikako profi, što bi se reklo, nego onako najminimalnije sve što je moglo da se ima, tako su imali oni. To jest mi svi u tom trenutku. Njen specifičan glas bio je lako prepoznatljiv već posle nekoliko stihova njenih pesama, ali retko ko je znao kako Ana izgleda. Kada je u pitanju pesma Nekad niko, dešavalo mi se upravo to. Mnogi ljudi nisu znali kako izgledam u startu. Kružile su nekakve priče, mislim da sam izvršila samoubistvo i tako dalje, pa da je to pesma napisana zbog tragedije neke, što nema veze s vezom, naravno vidite, živa sam, zdrava sam, hvala Bogu. Ali nije ona kružila dok nije izašla na YouTube. Znači sve se desilo zapravo kada je ta neka osoba izbacila iz loše namere na YouTube taj demo snimak i tako se ona zavrtela slučajno i postala nekako ljudima poznata i ja prepoznatljiva po istoj stvari. Ta pesma je nastala pre 12 godina, trebalo bi da je tako nešto. Meni je pesma Nekad niko donela dosta posla. Mislim, mi smo radili zajedno, Elitni odredi i ja, zapravo Relja i Vlada Matović.
sa nama je nastupao i Cvija, tako da nekako svi smo imali tu svoje pesme koje smo izvodili na svirkama, a definitivno ono što je donela meni kao meni je pa upravo to neko prepoznavanje i mnogo je lep osjećaj bio i dalje kada ti neko priđe, pa ja tebe znam po ovoj pesmi, ja sam to slušala odavno kad sam bila mlađa i dalje volim tu pesmu, tako da definitivno neko prepoznavanje mi je donela ta pesma pod broj 1. Što se tiče elitnih odreda, naravno da smo ostali u kontaktu, evo relativno skoro smo i baš na svirci bili Relja i Cvija, baš smo se ismejali i družili, tako da naravno smo u kontaktu, družimo se, čujemo se s vremena na vreme, svako ima svoje obaveze, ali nema tu šta. S obzirom na to da je bila jedna od retkih žena koja je pevala i nastupala sa poznatim reperima, neretko ju je publika povezivala sa nekim od njih. Dešavalo se da ljudi povezuju mene sa nekim od njih, međutim ja sam u tom trenutku bila u dugoj vezi, tako da normalno da su posle vrlo kratkog vremena shvatili da to nije tako. Ali dešavalo se, bilo je pitanje da li je ona sada sa njim ili sa ovim ili sa onim, tako da to je normalno. Nakon nastupa i pesama sa poznatim reperima, Ani se na veliku žalost fanova gubi svaki trag. Ja sam sve vreme bila prisutna i bavila se muzikom. U nekom trenutku sam završavala fakultet, pa sam ja tad pomislila da li uopšte treba da se bavim pevanjem ili želim ipak da se bavim ovim drugim stvarima. Međutim, mene nekako život uporno navodio na pevanje, tako da sam ja sve vreme bila u tom poslu, jer kad sam htjela kao da stopiram malo, ja sam dobila ponudu za neke prateće vokale da radim. I meni je to bilo super. Sarađivala sam stvarno sa mnogim poznatim pevačima, zato što sam bila i prateći vokal većini na koncertima i prateći vokal po pitanju studijskog snimanja. Pa neki od su, recimo, Ivana Selakov, Aca Pejović, Jelena Karleuša, Seka Aleksić i tako dalje. A što se tiče zabavnjaka, Sergej Četković, Željko Joksimović, tako. Raznorazimo sa mnogima stvarno, da ne nabrajam sada. Mnogobrojne saradnje su Anu mnogo čemu naučile, a starije i iskusnije koleginice imale su samo reči hvale za njeno pevanje. Karleuša je bila stvarno super, baš je bila drugar. Sećam se, to je bila jedna Nova godina u pitanju, Magacin klub. Ona je stvarno drugar, bila je oduševljena, mislim, nema šta, totalno na tim nekim probama smo se družile, pričale najnormalnije, ali kad se izađe na scenu, to je profesionalizam na nivou. Seka isto je, ona isto baš onako bilo super. Radili smo koncert i sve, mislim, ona isto nekako drugar bila oduševljena. Ona je imala baš hor pratećih vokala, nas je bilo više, tako da to je onako bilo vrlo zanimljivo iskustvo. Pored pevanja pratećih vokala, Anu mnogi pamte iz ženskog benda Ministarke, u kom je pevala sa Editom Radinović. Kažu mi da sam kao avion, treba mi muško, treba mi šampion. Članica Ministarke sam bila 4 godine, čini mi se, da. To je bilo baš zanimljivo isto iskustvo. Ženski bend, vrlo interesantno, atraktivno, nešto drugačije u tom trenutku na našoj sceni. I onako, bila je velika škola, zato što morate nekako drugačije je sve funkcionisalo nego sa elitnim odredima. Sa elitnim odredima sam bila onako mala i to je meni više bilo druženje, a ovo mi je više bio posao. Pa sam videla tu razliku, eto, to me uozbiljilo u tom smislu i to je baš super. Jesam, ostala sam u kontaktu sa Editom, Edita mi je baš čestitala sada na ovoj pesmi. Nakon mnogobrojnih faza karijere, Ana je konačno odlučila da se posveti solo pevanju i izbacila novu pesmu pod nazivom Nema mira. Sijaš kao milion zvezda, ne znaš i sam, koji padaj sam. Pa mislim da nije došlo do tih mojih 5 minuta, zato što se nekako kockice nisu sklopile, stvarno. I verovatno se i dalje sklapaju, ali su blizu da se sklope. To lično mislim. I nekim se drugim stvarima bavila, pa ima i toga. Bila sam u Ministarkama, pa sam
bila posle u tim nekim drugim vodama i nekako se ništa nije sklapalo i sad se valjda sklopilo, pa vidjet ću. Kada smo kod pesme Nemam mira, to je moja nova pesma. A zašto ja šapućem u toj pesmi? Pa zato što je tako hteo dečko koji je napravio pesmu. Šalim se, pa takav je žanr, to je baš fazon pesme, mislim, ne bi bila ona tako zanimljiva i u tom fazonu da sam ja pevala sve. Ali ne znači da neće pevati. S obzirom na to da se dugo bavi muzikom, Ana je svedok velikih promena na muzičkoj sceni tokom godina. Pa situacija na muzičkoj sceni se po mom mišljenju izmenila. Nekako je postalo sve modernije, zvuk je moderniji i sad se to već, i to je super, zato što konačno mogu i neki izvođači koji možda ne slušaju određenu vrstu muzike, nego su više u strancima, da dođu do izražaja, recimo. Da im bude prihvatljivija ta njihova muzika nego što je ranije mogla da bude. Pa ne baš da su samo narodnjaci mogli da prolaze dobro, nego imali ste pop i narodno ili folk, a sada već ima i taj trap i svašta nešto usput, da ne nabrajam, tako da mislim da može nekako čovek da se malo više istakne i sa nekom drugačijom vrstom muzike. Ja se nisam još opredelila ni za jednu vrstu muzike tačno, jer ja volim sve. Ja bukvalno volim sve. Meni se muzika deli na lošu i na dobru. Nema to sad, ne volim narodnjake, ne volim strance, ne volim zabavnjake. Sve volim da pevam. Tako da voljela bih svašta nešto da isprobavam. Vidjet ćemo. Da bi jedna pevačica uspela danas, je potrebno da zna šta želi, da bude po nečemu zanimljiva, harizmatična, naravno da je po mom mišljenju potreban glas i stas, ali ne mora da bude to sada u prvom planu po mom mišljenju. Tako da možda najbolje da imate neki svoj lični pečat, da bude po nečemu drugačija, zanimljiva, da ima neki svoj fazon. Ako ste propustili neke viralne priče, možete ih uvek pogledati na našem YouTube kanalu. Čekamo vaše komentare, predloge i kritike. Pišite nam na viral@mondo.rs. Doviđenja!